55, dala sam 54, hvala. Još Marin Rističević, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, postoji izreka koja glasi: lopovi i prevaranti želeće državne funkcije, a demokratija će im to dati. To je Sokratova izreka. Sokratova izreka, možete se gospodine Vlahodinoviću mrštiti koliko hoćete. To je Sokratova izreka, izgleda se odnosila da je čovjek bio vidovit i da se ona odnosila na period u Srbiji od 2000. do 2012. godine. Ja cenim kad neko ima hrabrost da mi se suprotstavi kad nisam tu. Tu vrstu mišje hrabrosti sam uvek cenio. Ja dozvoljavam da moralne gromade koje su želele da promeni nacionalnost da bi se domogle Skupštine, meni iza leđa uvek kažu šta hoće. Dok god mi govore iza leđa, ja sam jedan korak ispred njih. I uvek ću biti. Postoje države koje su bogate, koje imaju zlato, dijamante, plodna polja, dobru klimu, ali su siromašni. Zato što nisu organizovani. Zato što su im vlade loše. Upravo se to dešavalo do 2012. godine. Da ova vlada vladala 2004. godine, ja sam siguran da ne bi mirno, kao što je to partija gospodina Vlahodinovića posmatrala, martovski pogrom Srba koji je bio biblijskih razmera. Ja sam siguran u to. Da je ova vlada vladala 2006. godine, ja sam gotovo siguran da se Crna Gora ne bi odvojila i da bi ona danas bila srpska država, makar u zajednici sa ovom srpskom državom. Nažalost, nije vladala ova vlada, nije bio ovaj zakon u ministarstvima, da da kontinuitet ovoj vladi, nego su vladale ove druge, Sokratove vlade, koji samo gledale kako da napune svoje džepove i kako da očerupaju narod što može više, što više da prodaju, pa sam siguran i da 2008. prilikom proglašenja nezavisnosti Kosova, odnosno južne naše pokrajine Kosova i Metohija, da ova vlada sigurno to ne bi dozvolila i da te deklaracije o nezavisnosti ne bi bilo, jer bi ona svojim spoljnim autoritetom i političkim sredstvima to sigurno sprečila. Danas su mnogi ovi što se pozivaju na Đinđićevu politiku kritikovali ovu vladu. Ja koji sam podržavao Đinđića mogu da vam kažem da ovi preko kojih sada nema, nemaju blage veze sa njegovom politikom. Tako je. Da je kojom srećom danas živ, on bi sigurno bio na ovoj strani, sigurno ne bi bio na strani ovog cirkusa za koji će posle sledećih izbora biti potreban sve manji šator. A za neke, boga mi, bit će dovoljan i kišobran. Iza njih nije ostao ni jedan ekser ukucan. Ako ne da za nešto da se uhvatimo, ono makar znojavu košulju svoju da okačimo da može da se osuši, ništa radili nisu, osim što su bili mašina za čerupanje naroda. Ako neko može da Lutriju gurne u minus, a meni je zamerilo od tog gospodina da pokazujem neke slike, ovde su ugovori sa Lutrijom, znači neko ne kupuje srećke, to je ta organizacija te vlade, neko ne kupuje srećke, ali dobija na Lutriji milionski iznos i onda gurnu Lutriju u gubitak. Kakvi su bili, oni bi nakovanj pokvarili. Ko može Lutriju da gurne u gubitak 140 miliona, taj može i nakovanj da pokvari. Meni je zamereno što pokazujem fotografiji, ali mora. Ta ljubav između darodavca i srećnog dobitnika traje još uvek. Koliko se ja sećam, tu je srećni dobitnik sa Borisom Tadićem. Mora da evociraju uspomene kako je to lepo bilo dobijati na Lutriji,
uopšte ne kupovati srećke. Ja znam da moj kolega nije ni pokušao da spreči martovski pogrom. Ja znam da moj kolega nije pokušao ni da spreči otcepljenje Crne Gore, odvajanje. Ja znam da nije ni pokušao da spreči nezavisnost Kosova i Metohije, odnosno tu deklaraciju, kao što znam da nije hteo ni da spreči, valjda je dobio na lutriji, ni potpisivanje SSP-a, odnosno parafiranje od strane stranke sa kojom je ušao ovaj parlament. Dakle, taj SSP koji je poguban u tom poljoprivrednom delu, koji je predvideo i prodaju nekretnine strancima, taj SSP je parafiran 2007. od strane Vojislava Koštunice. Znači, od strane vlade Vojislava Koštunice, a samo ga je Đelić potpisao 2008. godine. I čisto da naši gledaoci znaju ko je sve umešan u tu rabotu i ko je pokušao, pre svega, da proda srpsku zemlju, najverovatnije onu koju su prodavali za 3 evra hektar, 100 evra hektar, onu koju su 300.000 hektara prodali za 50 miliona evra i za prosečnu cenu prodaje zemlje na uvek od 200 evra. Mi postižemo bolju cenu u zakupnini i danas su to oni najgrlatiji koji štite srpske oranice, a vrlo lako su rasprodali 300.000 hektara, a onda su SSP-om predvidjeli ono, ne mogu ja da prodam zemlju, ne može gospodin Atlagić, to su male površine, stranci su zainteresovani za velike i konja jaše ko ima. Zemljište je mogao da proda samo neko koje je prethodno pljačkaškom privatizacijom i grabizacijom 300.000 hektara kupio za 50 miliona evra. Bojeći se promena, oni su kao tajkuni kroz tu vlast, vlast Vojislava Koštunice, vlast Zorana Živkovića, gospodina Cvetkovića, oni su kroz tu vladu želeli da što pre kapitalizuju ono što su pljačkom stekli. Nisu se oni ni malo zadužili. Kažu 17,1 milijarda. Nije tačno. Zaboravljaju se oni oprosti od londonskog i parijskog kluba od 5 milijarda, koji su oni ponovo ispunili. Zato izgleda da za vreme vlade Živkovića i Koštunice nije rastao dug. Pa jeste rastao, 5 milijardi su nam oprostili, pa je to popunjeno. Drugo, donatorska podrška je bila 4, nešto milijarda, što je 9,5 milijardi. Prihodi od privatizacije, gde je prodato sve što nije bilo zakucano za zemlju, ukradeno, prihodi od privatizacije su bili 6,7 milijardi. To je suma između 15 i 16 milijardi. I onih 17, to je 33 milijardi. Nisu oni nas tako malo koštali kao što žele da prikažu. Danas se bune zbog dva ministarstva. Oni su imali 25. Bune se zbog zaštite životne sredine. Normalno je razdvojiti zaštitu životne sredine od poljoprivrede, posebno u delu, u vremenu koje dolazi, kad će trebati pojačano bavljenje, biti neophodno pojačano bavljenje zaštitom životne sredine da bi se ispunili neki uslovi. Oko ministarstva za evropske integracije, pa ja vas pitam, da nije tog puta, jedno je put, a drugo je destinacija. Da li ćemo mi ući ili nećemo u Evropsku uniju, to će vreme pokazati. Građani su ovoj politici dali podršku više nego referendumsku. Teško neko na referendumu dobije 56% glasa. Ova vlada nije krila svoje opredeljenje ni prema Rusiji, ni prema Evropskoj uniji. I zato je predsjednički kandidat ovih stranaka dobio 56% glasa. Ja mislim da je to bolji referendum od referenduma u kome može u jednoj kampanji daleko više građana da se za to opredeli. Razlika između destinacije i puta je velika. Mi da nismo na tom putu, veliko je pitanje da li bi imali 80% pokrivenosti uvoza izvozom prema Evropskoj uniji. Prema CEFTA imamo suficit, a prema Rusiji imamo deficit od milijardu dolara. Veliko je pitanje da li bi Kinezi investirali i neki drugi, da nije šanse da svoju robu plasiraju prema Evropskoj uniji, da li bi obim investicija, koji jedini može da donese nove tehnologije i nova radna mesta, da li bi se to desilo
da nije tog puta koji treba da nas dovede do destinacije, a ne mora. Na kraju da kažem da mi moramo biti složni ako je to moguće. Sloga je pola pobede. Ja ne verujem u slogu prema onima koji mrze sopstvenu državu, ali ih pozivam da pokažu makar jedan stepen sloge. Izgubili su najferskije izbore koji su održani posle 2000. godine i verujem da ukoliko promene stav da će ih građani više ceniti. Mi moramo biti mudri, posvećeni, nema u svakoj školici biser, ali svaku moramo otvoriti. Hvala. Đorđe Milićević.